Благо, словен Бог наш, свак да сада и увек и увек, ове векова. Си на небеси да сјати еце имја Твоје да приде царствие Твоје да буде Твоја Твоја, јако на небеси и на земји. Хлеб наш насушни даш нам днес и остави нам долги наши, јако же ми остављајам должником нашим. И не воведи нас во искушенје, но избави нас од лукавого. Јер је Твоје царство и сила и слава Отца и Сина и Светога Духа, сада и увек. И у векове векова. Аминь. Једина чистаја и непорочнаја Дјево, Бога без јемене рошаја, моли спастисја душа ми. Bože, po velikoj milosti svoje, molim Otcu, sliši, pomiluj duše njihove, tamo gde pravednici počivaju. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Milost Božijo, Царство Небеско и опроштај грехова њихових, молим од Христа Бесмртног Цара и Бога наше. Подај, Господи, подај, Господе, остолим слугама Твојим, капетану Милутину и осталим борцима, пострадалим са њим за веру и отажбину, и учиним вечан spomen. Vječnaja pamjat, vječnaja pamjat, vječnaja pamjat. Vječan spomen, Bog duše, da imam prosim.